Oho, kakva lepa čokoladne jagode kod Tare. A šta je kod ostali? Wow, Jimmy ima isto čokoladnu jagodu, ali malo veću. Wow, a Bella je dobila ogromnu čokoladnu jagodu. To je izazov, velika, srednja i mala hrana. Hajde da počnemo. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, unutra je žele i M&M's bombone. To je prelepo. Nisam očekivala. O, da. Divno. Šteta što sam dobila tako malo. To je to. Sve sam pojela. O, Jimmy, daj mi malo. Ja ne želim da delim. Ova jagoda je samo moja. Čekajte, zašto ne mogu da zagrizem? Jagoda je previše tvrda. Šta da radim? Dobro, sad ću da je zgnječim rukama. O, da. Uspeo sam. Prelepo. O, da. Opa, dok Jimmy ne vidi. Ja mogu probati malo njegove jagode. Ja sam tako glodna. Hajde, hajde, hajde. Što je to? Ja ti nisam dozvolio, stani Tara. Mi smo se zalepili. Drugari, vi ste se zalepili direktno za sto. Šta ćemo da radimo? Dobro je što Jimmy ima jednu slobodnu ruku i može nastaviti da jede jagodu. Da, to je super. Ali ja također imam slobodnu ruku i mogu ja da probam. Ne možeš! O ne, zalepio sam se! Da, to je bila prevara! O da, sad mi nećeš ništa uraditi. To nije fair! Što ništa? Tara, kad si uspjela tako brzo sve da pojedeš? Nisi mi ništa ostavila, pustite me! Naljutio sam se na tebe. Ups, Tara, i ti si upala u svoju zamku? Pošto više ne možete ništa, prelazimo na Bellu. Ona jedva čeka da proba svoju ogromnu jagodu. Hajde, počni. O, da. Pogledajte koliko je žele unutra. Jedva čekam da probam. Uradit ću to uz pomoć kašike. O, da. Neverovatno. Drugari, bili ste u pravu. To je jako, jako ukusno. O, da. Divno. Wow, Bella, ti imaš toliko punjenja. Neverovatno. Kako ćeš da pojedeš sve to sama, ne razumem? Šta? Jesi već sve pojela? Kako je to moguće? Tara i Jimmy sve pokušavaju da se izvuku iz zamke, ali ništa im ne ide. Sad ću da probam čokoladu. Jako je ukusna. Oduševljena sam. Da, poješću sve do kraja. Jao, Jimmy i Tara su se već smorili da čekaju Bellu. Ali ona ima ogromnu čokoladnu jagodu. Treba joj dati malo vremena. Šta? Da li si zaista uspela da pojedeš sve za par minuta? Nevjerovatno. Bella, ne mogu da verujem. Dakle, ovog puta imate piletinu KFC. Tara je dobila najmanje. Jimmy ima srednju porciju. A šta je kod Belle? Wow, pogledajte koliku kantu ima ona. To je nevjerovatno. Blago njoj. Dobro, ja opet imam najmanje. Znači, ja opet počinjem. Pogledajte kako mali batak. Šta da radim sa njim? Okej, sad ću da probam. To je ukusno. Da. Sviđa mi se. Ali zašto sam dobila tako malo? Opa, još jedan batak i njega ću pojesti. Da li ima još nešto unutra? O ne, prazno, pa to je smor. Okej, Jimmy, sad ti. Da, naravno, ja sam baš gladan. Ne može, to je samo za mene. Rado ću pojesti sve svoje batake. Ja obožavam prženu piletinu. Ona je tako ukusna. Čekajte, smorio sam se ovako da jedem. Šta da smislim? Točno, znam jedan lifehack. Ups, izvini, nisam hteo. Gledajte, ali uspeo sam da se rešim koščice. To znači da moj lifehack radi. Hajde opet. Prestani već, koliko više. To je to, završio sam. Sad ću preliti sve kečapom i probati. O da, to će biti prelep ručak. O da, neverovatno.
Oduševljen sam. Okej, znači da sam ja na redu. Sad ću da ponovim lifehack Jimmya. Uspela je! Da, ja imam baš puno pilećeg mesa. To je tako ukusno. Najlepše meso koje sam ikad jela. O, da, tako je sočno i ukusno. Ojoj, to je bolelo. A, gledajte koliku kvrgu imam. O, da, hoću još. Sad ću ponoviti ovaj lifehack. Uspela je. Da, super. Sada mogu da probam. O, divno. Ja sam u raju. Hoću još više piletine. Joj, kad će se to završiti? To zaista boli. Tara, pazi se, Bela ima puno piletine, a znači puno kostiju. Oho, koliki stomak imaš, Bela. Nisam znala da će toliko stati u tebe. Drugari, jeste li dobro? Jimmy ostao sa povredom, a Tara? Sa njom je sve u redu. Ali sada znamo da je taj lifehack malo opasan. Opa, to su nudle. Samo što su malo ljute, ali ni strašno. Jim je dobio najmanje. Bela ima srednju porciju. A šta je kod Tare? Da vidimo. Oho, to je ogromna kanta sa nudlama. Neverovatno. Kako će pojesti sve to? Dobro, ja sam muškarac. Počet ću prvi. Hoću što pre da pojedem ove nudle. Nadam se da neću izgoreti. O, to je ukusno. Da, sviđa mi se. Uopšte nije ljuto. Čekajte. Nešto osjećam. O ne, sve je prošlo. Bela, sada ti. Dobro, i ja imam kineske štapiće. Sad ću probati malo. Wow, koliko nudli. Čekajte, plašim se da jedem to. Ja ne podnosim ljuto. Već mi postaje vruće, ali nije strašno. Došla mi ideja. Viljuškom ću pojesti nudle mnogo brže. Da, ovako je mnogo bolje. Hoću što pre da završim s tim. Kako vruće. Čekajte, znam kako da poboljšam ovu viljušku. Dodat ću bušilicu. Da, tako će biti mnogo brže. Odlično. Sad ću pojesti sve to. Ostalo još malo. Bušilica mi više ne treba. Ješću ovako. Da, to je najbrži način. Da, još malo. Skoro sam završila. To je to. Valjda je sve u redu sa mnom. Ili nije? Čekajte, vruće mi je. Ajoj, moje usta. Drugari, morate joj pomoći. Da, mleko je odlična opcija. Hajde, sipajte mleko u njena usta. Dobro, to je pomoglo. Beli je mnogo bolje. Prijatelji, hvala vam puno. Ali sad je red na Taru. Kako ćeš da pojedeš sve to? Veruj mi da ne znam. Nadam se da ću preživeti. Jako se nadam. Dobro, šta da se radi? Moram da probam. Jimmy, treba mi tvoja pomoć. Hajde, uzmi kantu i sipaj mi sve usta. Hajde. Ajoj, sva sam u nudlama. Ne sviđa mi se to. Odvratan osjećaj. Jao, jadna ja. Nema više nudla. Tara, kako si? Eto, sve sam pojela. Sve okej, znate? Ili nije? O ne, počinje mi požar u ustima. A sad ću pući, treba mi pomoć. Da, tako će biti bolje. Odlična ideja, Jimmy. Ali kako je Tara, je li živa? Baš ti lepo stoji takva frizura, izgledaš zabavno. Ali bitno je da si živa. Ojoj, to je bilo moćno. To je najmanja Fanta koju sam ikad videla. Oho! Je li to piće od žvake? Nikad nisam probao. Samo pogledajte. Ovo je velika flaša sa ukusom Skittles. Hej, šta se smete? Ali ja ću prva probati. Jedva čekam. O, da. Ukus je ekstra. To je žele sa ukusom Fante. Oduševljena sam.
O da, ne mogu da se zaustavim. Jao, izvinjavam se. Eto, sve sam pojela, baš brzo. Quentin, sad ti. Vrlo rado, sad ću probati. Samo imam mali problem. Ne mogu da istisnem žele iz flaše. Šta je to bre? Ideja. Jess, mogu li da pozajmim tvoju gumicu? Hvala. Gledaj šta ću da uradim, ali treba mi više gumica. Stavit ću sve gumice na flašu. Ej, Quentin, prestani! Izvini, Jess, ali moram da uradim to. Jess, priznajem, treba mi još gumica, daj mi. Da, tako je, još malo. Da, konačno uspelo. Pogledajte, žele je samo izašlo iz flaše. Jedva čekam da ga pojedem. O, da, oduševljen sam. A sad je vreme da nadumam balon. Kako cool. Pokvario si mi frizuru! Ne diraj me! Dobro, nastavit ću da jedem. Prelepo. Želim da nadumam veći balon. Kako super. A sad ću napraviti poklon za Jess. Izvoli, nemoj da se ljutiš. Stvarno? Samo jedan balon? Šta će mi? Probušit ću tvoj balon. Eto ti. Ha! Sad mi se sviđaš mnogo više. Digao si mi raspoloženje. Šta si uradila? To nije fair. Miley, šta se ti smeješ? Jedi svoje žele. Da, upravo si, Quentin. Imam ga baš mnogo. O, prokletstvo. Ne mogu da istisnem. O, dobro je što imam ideju. Ha, gledajte šta će sada biti. Još malo i... Ćao svima! Gde je otišla? Čudno. O ne, dinamit! Kakav užas! Sva sam lepljiva. Uspela je, sada mogu probati. Kako ukusno! O, ekstra! Ne vidim ništa, u pomoć! Kakav užas! Sve oko lepljivo i prljavo, fuj! Ali ukusno! Jess, posluži se! O da, stvarno je ukusno! O, kako mali sladak sladoled! Ali šteta što sam dobila najmanju porciju! A šta je kod vas? Kod mene je srednja porcija, cool! Ali kod mene je najveća porcija, pogledajte! Devojke, presrećan sam! O da, blago meni! Ali Miley počinje. Ona je dobila najmanje sladoled, haha. Dobro, sad ću da ga probam. Taman imam malu kašiku za to. O da, savršeno odgovara za moj sladoled. Kako ukusno! Neverovatno! O da, baš osvežava. Želim da produžim zadovoljstvo i ješću pomalo. O da, to je božanstveno. Miley, možeš li da požuriš malo? Istopit će nam se sladoled dok budeš jela. Jao, kako me nervira. Sad ću ti pomoći. Hajde, jedi. Ali, htjela sam da produžim zadovoljstvo. Nema veze. Bitno je da je sad red na Jess. A zatim na mene. Wow! Miley, slažem se, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Sladoled mi je omiljeni slatkiš. Spremna sam da ga jedem svaki dan. I još malo. Kako hladno. U pomoć. Jao, zašto tako sporo? Hajde, požuri. Kako ne? Dobro, onda ću i tebi pomoći. Treba će mi vatra. Da, sad ću istopiti tvoj sladoled. Eto, sad imaš mlečni koktel. Tako je. Brzo ćeš ga popiti, nadam se.
Dodat ću ti malo šlaga i ubaciti slamku. Tako je, posluži se. O, hvala, Quentin. O, da, to baš prija. Odlična ideja, Quentin, hvala. Konačno! Sada ja mogu probati svoj sladoled. Ja imam najveću kašiku za najveći sladoled. O, da, baš je sladak. Predobro. Šta je to? Zaglavila mi se kašika. Ne mogu da izvadim. Šta da radim? O, kako velika kugla. Znate šta? Dobio sam ideju. Gledajte šta sam smislio. Eto. Napravit ću sneška. A sad mi treba treća kugla. Ali nema više sladoleda. Šta da radim? Dobro, nema veze. Sad ću mu napraviti oči i usta. O da, preslatko. Vezat ću mu šal. Baka ga je splela i to je to. Jel vam se sviđa? Da, i ja sam oduševljen. Hvala puno, devojke. Hvala, hvala. O ne! Jess, šta radiš? Ne smeš da ga jedeš. Miley, sklonite se od mog sneška. Eto ti. Jess, prestani. Dosta. Eto. Odlično. Niko ne sme da dira moj sladoled. O, dragi moj. Volim te. Tako si lep. O, šta je ispod vaših poklopaca? Miley, pogledaj prva. Šta? Plavi sir? Odvratno! Fuj! Kako smrdi! Moj parfem je popravio situaciju. Jo, prokletstvo! Ali ukus je i dalje gadan. Odvratno! Sad ću povratiti. Uspela sam. Drugari, srećno. Šta? Da li sam dobio veće pače? O, ne. Ne. Znate šta? Došla mi ideja. Gledajte, sad sam mađioničar. Gledajte kako mogu. O, sir je nestao. Šta? Kako si to uradio, Quentin? Mađioničar nikad ne otkriva svoje tajne. Šta to tako smrdi? Šta hoćete, devojke? O, Bože! Odakle sir tamo? Ne znam, ali sad će završiti u tvojim ustima. O, ne. Jadan ja. To je odvratno. Quentin, tako si smešan? Jess, hajde da vidimo šta je kod tebe. Kod mene? O, ne. Molim vas, nema šanse da pojedem to. Ups, Miley, jesi videla to? Jess se onesvestila. I šta da radimo sad? Tačno. Presvući ću se u kuvara. Odlično. A zatim ću ukrasiti ovaj sir. I još malo. I to je to. Sada to podsjeća na tortu. Jess, izvoli, to je za tebe. Oho, ne mogu da verujem. Ukus je super. Ovo ću rado pojesti. Baš mi se sviđa. Predobro. Čekajte, šta je to? Kakav užas. Da, Quentin te je prevario? Sad ću povratiti. O ne, šta to tako smrdi? Sad ću se ja onesvestiti. Da, to se zove karma, drugari. Super. Opa, to je izgleda velika, srednja i mala hrana. Cool, Jill ima ogromno pakovanje hubabube. A Tyler ima srednje, to nije loše. Ali Nate je dobio najmanje pakovanje.
Hajde da počnemo od tebe, pošto si imao najmanje sreće. Nema veze, vrlo rado ću pojesti svoju žvaku. Da, to je jako ukusno. Predobro. Njom, njom, njom. To je to. A sad ću da napravim balon. Wow, jeste li vidjeli to? Tyler, nastavi. Tyler ima malo veće pakovanje, što znači da će unutra biti više žvake. Ajde, brže probaj i reci kakav je ukus. Ovo je toliko ukusno da ne mogu da se zaustavim. Hoću da sažvaćem svu ovu žvaku. Izvini, Jill, ali deljenje nije bilo u mojim planovima danas. Pojao sam sve sam. A sad sam spreman da naduvam balon. Idemo! U tom slučaju ja sam spremna da ga probušim svojom dugačkom i oštrom iglom. Tako ti treba, Cicio. Baš me briga, svakako je bilo ukusno. Konačno je na mene red. Kako veliku žvaku imam. Traje će mi godinu dana. O, ljudi, ovo će dugo trajati. Jill će jesti toliko žvake čitavu večnost. Mogu poludeti od ovog divnog ukusa. Njam. Znate šta? Onda sam spreman da pomognem Jill. Sad ću odseći sebi komadić. Niko neće ni primetiti. Odlično. Uspeo sam. A sad ću probati. Ups, izgleda da će Jill uskoro saznati na tvoj podmukli plan. Opa, evo ih, sreli su se, pogledaj. Ej, daj mi, to je moje. A sad ću napraviti ogroman balon. Gledajte. U tom slučaju ja ću ga probušiti. Imam i ja iglicu. Eto. Ju, sad je Jill sva u žvaci. Kako odvratno. Ali iskreno, bilo je zabavno. Ne, nije. Naljutila sam se. Ovog puta imate M&M's bombone i Jill jedva čeka da proba. Hajde, ti si dobila najmanje pakovanje. Okej, sad ću da probam. Gledajte kako mogu. Mogu da hvatam bombone ustima, a sad ću pojesti sve odjednom. Prelepo. A ostale bombone ću pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. O, Jill, ti si kao usisivač. Stani, za malo da pojedeš M&M Stylera. To nije u redu. Da, ove bombone su samo moje. I sad ću sipati sve usta. To je bilo ukusno. Što? Nema više? Baš brzo sam se pojeo. Ne, nastavi. Jel mogu da? Odlično. Pogledajte koliko ja imam bombona. Čudno, one ne ispadaju. Što da radim? Znam. Sad ću da skinem flašu sa bombonama. Hajde! Da, uspeo sam. Da, uspeo si, ali sve bombone se prosipaju. Ne, hajde brže jedi dok tvoji prijatelji to nisu uradili umjesto tebe. Ceo stoje u bombonama. Iako imaš toliko bombona, da će vam svima biti dovoljno. Da, navalite. Zajedno je uvek zabavnije. Baš ti hvala. Oho, to je ogroman jednorog. Blago tebi, Nate. A Jill je dobila srednjeg čokoladnog jednoroga. A Tyler je imao najmanje sreće. Ovo je mrva jednorog sa fantom. Hajde, probaj, Tyler. Vrlo rado. On je tako sladak. Sad ću ga probati. Kako ukusna čokolada. A šta je unutra? Unutra su bombone. Treba sve istresti usta. Baš ukusno. Da, svidalo mi se. Ali iskreno uopšte se nisam najeo. Jill, daj meni malo. Ej, gde ćeš? Ne, to je samo moje. Hoću da pojedem sve sama. Sad ću odlomiti rog i pogledati šta je unutra. Da vidimo. Ne vidim ništa. I ništa ne ispada. Okej, onda ću da raspijem ovog jednoroga. Kija! Gledajte, unutra su jagode. To mi se sviđa. Sad ću da probam. Ja obožavam jagode. Super, to je predobro. Ali znate šta? Došla mi ideja.
Sad ću skupiti sve jagode zajedno, tako je? A odozgo ću staviti par komadića čokolade. A zatim ću istopiti čokoladu uz pomoć krema. O, Jill, to je super ideja. Sad imaš lepe i ukusne jagode u čokoladi. To je baš cool. Prijatno. O, to izgleda jako ukusno. A ukus je još bolji. Nismo ni sumnjali da će ti se dopasti. Ko ne voli jagode u čokoladi? O, ja sam presrećna. To je najbolji desert na svetu. Skoro sam sve pojela. Još malo i to je to. O, završila sam. Hajde, Nate, sad si ti na redu. Da, sad sam ja. Konačno. Hoću što pre da vidim šta je unutra. Čokolada je suviše tvrda. Dobro, onda ću razbiti jednoroga rukom. Kija! Da, ja sam jak. Ne idem džabu u teretanu. Wow, unutra je med s M&M s bombonama. Super. Ja obožavam tu kombinaciju. Oho, koliko punjenja ima u tom jednorogu. O, blago tebi. Ali hoćeš li zaista sve to pojesti? Drugari, napišite u komentarima da li bi želeli da vas Nate časti. To je nevjerovatno. Ja nikada nisam jeo toliko ukusne hrane. Ovdje je gomila čokolade, bombone, pa čak i med. Ja sam oduševljen. Ovo je najbolji dan u mom životu. Poješću sve do kraja. Nate, prijatelji ti zavide? Hoćeš možda da podeliš sa njima? Pa ne, tog će meni biti malo. U glavi je ostalo par bombona. Zašto me tako čudno gledate? Ne prilazite! O, kakva malecna kola, slatko. A kod Jill je srednja limenka kole, na to smo navikli. O, ali Nateu se ponovo posrećilo više od ostali. On je dobio ogromnu limenku. Tyler, ti ćeš početi prvi. Okej, sad ću da probam. Otvaram. Ona je tako mala da ne mogu da je otvorim. Okej, onda ću uraditi ovako. Da. A kolu sa stola mogu da popijem kroz slamčicu. Da, uspeo sam. Što nema više? Bilo je baš malo. Šteta. Hej, šta to radiš, Tyler? Pazi malo. Dakle, sad sam ja na redu. Ne mogu da otvorim. Hajde, bre. Ja sam sve slomila. Dobro, onda ću probušiti limenku nožem. O ne! Jao, sve prska u mene. Kako to zaustaviti? O ne! Sve se prosulo. Ili je nešto ostalo unutra? Samo par kapi. Ja čak nisam stigla ni da probam. Jill, zašto bacaš u mene? Pazi! Okej, konačno je moj red. Sad ću da probam svoju kolu. Kako osvežava. Drugari su pripremili svoje slamčice da ti pomognu, Nate. Ne, meni ne treba pomoć. Šta? Onda ćemo mu ubaciti u kolu malo mentosa? Da, slažem se. O ne, kola će sad eksplodirati. Nate, trebalo je da podeliš sa prijateljima. Što se to čuje? Ne! Da, to je tuš od kole. Zaslužio si to. Nate je sada ceo mokar i to je bilo smešno. Da, jesi popio svoju kolu, jeli? Bogata hrana. Da vidimo šta ste dobili. Opa! Ja imam lizalicu sa bubašvabom. Odvratno. Da, nikoga ne čudi da je jadna Phoebe dobila hranu sa bubašvabom. Počni. Okej, probat ću. Lizalica je jako ukusna. Sviđa mi se. Njam, njam. Super, želim još. Kim, moraš umočiti lizalicu u tvoju trulu čokoladu. Jel da? Kakav užas. Okej, sad ću umočiti. Užasno.
Moja čokolada uopšte nema ukus čokolade. Kakav užas. Odvratno. Kvari ukus lizalice. Fuj. Da, gadno mi čak i da gledam to. Uspela sam. Ova šoba, a gde je? U mojem ustima je? Ne! Fuj! Buba švaba, odlazi. Sad ću je se rešiti. Valjda je otišla. Pa, hajde da vidimo šta je kod mene. Opa! Ja imam čitavo sanduče sa zlatom. Bogata sam. Čekajte, to nije zlato, već čokolada. Znate, pa to je čak i bolje. Pare imam dovoljno, ali čokoladu neće odbiti. Umočit ću je u čokoladu. To je prelepo. Želim još. O da, blago meni. To je neverovatno. Želim još i još. Ne mogu da se zaustavim. O da. Šta je? Chloe, pomaši, snimam te. Pogledajte kako smešno jedete čokoladu, kao da nije jela godinu dana. Hej, prestani, to nije smešno. Okej, sad je moj red. Treba otvoriti sef. Da vidimo šta je unutra. Ne radi. Treba mi pomoć butlera. Dobar dan, gospođice Phoebe. Aha, shvatam, treba otvoriti sef. Dobro, imam jednu stvar koja će otvoriti bilo šta. O ne, sad ćemo eksplodirati. Sve je u redu. Sef je otvoren, a vi ste živi. Jel, -1 butler. Da vidimo šta je u sefu. Wow, ovdje je prsten sa velikim dijamantom. Čekajte. Pa to je prsten sa lizalicom. Super. Treba ga brzo umočiti u čokoladnu fontanu. O da, moja čokolada ima tako lepu zlatnu boju da je lizalica postala zlatna. Pitam se, hoće li i ova bombona postati zlatna? Wow, neverovatno. A Phoebe, devojke žele da umoče svoje stvari u tvoju zlatnu čokoladu. Hoćeš im dozvoliti? Dobro, može. Oho, moja novčanica je postala zlatna. A sad ja imam jabuku, umočit ću je u čokoladu. Wow, neverovatno. Sad imam zlatnu jabuku. Wow, devojke, vaši stvari su postali zlatni. Idemo dalje. Šta je to? Jaje? Obično jaje? I šta da radim sa njim? Ja imam veliko Kinder jaje, čak nije ni od zlata, fuj. A ja imam zlatno jaje, još i tako veliko. Chloe, pogledaj ovo. Blago meni. I ja bih htjela takvo. Okej, ja ću da počnem. O, ideja. Ispržit ću svoje jaje. Samo ga treba razbiti. Jo, šta je to? U mom jajetu je bilo pile. O, kakva čudesa. Pogledajte kako je slatko. Zvaću ga sunce jer je žuto kao sunce. A usput, Phoebe, sad si ti. Stvarno? Dobro, otvaram. Sad ćemo saznati šta je unutra. O bože, kako banalno. Puno čokoladica. Pa šta? Da, nema čak ni zlatnog pakovanja. Užas. Dobro, svakako ću probati. Pa nije loše. Da, sviđa mi se. Hvala. Wow, koliko čokolade. Rado bih sve pojela. Phoebe, hajde da ti ja dam pile, a ti meni čokoladu. Slažem se, uzmi čokoladu, daj mi to pile. O, kako je mekano i slatko. Vidiš, šta imam za tebe. A ja mislim da je pile bolje nego čokolada. Pa dobro, a vreme je da probam svoje zlato. Tvrdo je. To nije čokolada. A, shvatam, treba ga otvoriti. Wow, ne mogu da verujem. Svi ovi ukrasi izgledaju prelepo. To je i kruna, i prstenovi, i lanci, i sve od zlata. Što? Ne mogu da verujem.
To je ona čokolada od Willy Wonke. Pitam se, hoću li dobiti zlatnu karticu? Da, evo je. Da li sanjam to? Pa to je moja mašta. Oho, šta je to tamo? Willy Wonka? Ćao, čao, Kimberly. Sad ću se spustiti ka tebi. Osvojila si zlatnu kartu i došao sam po tebe da te vodim u moju čokoladnu fabriku. Daj mi ruku i idemo kod čokoladnih reka i beskrajne količine slatkiša. I ja sam trebala da budem na njenom mestu. Wow, zlatna Huba Buba, još i tako velika. A šta je kod vas? A ja imam kofer sa različitim ukusima Huba Bube. Cool! Pa šta, obična Huba Buba? O ne, je li to lopatica? A gde je žvaka? Ispod stola? Ozbiljno? O ne, fuj, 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 kako odvratno. Neću to da radim, nema šanse. Moraš. To je žvaka za siromašne, moraš je otkinuti ispod stola. Butleru, imam zadatak za tebe. Skini svu žvaku ispod stola ovom lopaticom. Jao, odvratno. Opet me tere da radim prljavi posao. O, kakva sramota. Fuj, to je to. Izvolite. A ne, ti ćeš je jesti. Ozbiljno? Dogovoreno. Da, spreman sam. Volim pare. Eto. Joj, kako odvratno. Mogu čak i balon naduvati. Ups. Šta si uradio? Sva sam lepljiva. Kako smiješno. U redu, Kim, sad ti. Da, želim probati svaki ukus. Počet ću od klasične. Kako slatko i ukusno. O, i balon je super, cool. A sad ću probati ovu žvaku. I ona je ukusna. A balon je plavi, super. Sad imam balon. Moram napraviti još jedan od zelene žvake. O, da, ekstra. Sad imam 2 balona, šta da radim sa njima? Tačno, treba mi treći balon. Crvenu žvaku još nisam probala. O, da, a roza balon i plavi i jedan zeleni i crveni. Wow! Pogledajte, sad imam tašnu od balona. O, da, sad sam tako lepa. Wow, tvoja tašna izgleda baš moderno. Sad ja moram probati svoju zlatnu Huba Bubu. Sad ću da je probam. Kako slatko. O, da, to je predobro. Pitam se kakav će biti balon. Wow! Žvaka se pretvorila u zlatni prsten. Tako lep i baš mi dobro stoji. A želim još. Ovaj put ću naduvati veći balon. Jao, neverovatno. Sad izgledam super skupo. Tako sam lepa i ova kruna je divna. Izgledam na $1.000.000. Jao, Chloe, izgledaš kao osoba s kojom bih se mogla družiti. A sa siromašnima se ne družimo. Pa dobro, i ja mogu postati bogata uz pomoć ove žvake. Sad ću je prodati dok Chloe ne vidi. Eto, sad imam puno para. O, da, stvarno sam bogata i dobila sam skupo odelo. Kako vam se sviđa? Hoćete sad da se družite sa mnom? O, da, sad smo sve bogate. Jo, kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. O, Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Dajte, kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Aha, tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. O, to je jako ukusno. Čekajte. Wow, neverovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj.
Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je neverovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta, treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Da vidimo. Wow, pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, ja. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežim odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho. Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jao. Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nemam više. Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde bre. Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila moju frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? O, tačno. Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se. Šta? O ne! Šta je to bilo? Wow! Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. O, da, upravo si. O, ne. Ovo su najkiselije bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju.
ali dalje se plašim. A mene moja porcija isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta ćete mi ti. Jo, da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? Vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Hvala. Dobrodošli u novi izazov sa siromašnom Mary, bogatom Britney i super bogatom Vanessom. Ko je smislio da mi da ovu lopaticu? I šta da radim sa njom? Možda vi znate? Da, to ti da skidaš žvake sa stola. Da, moraš jesti stare žvake. Šta? Uj, ne želim da radim to. Okej, znam da nemam izbora. Užas. Hitno kod mene. Tu si. Pojedi ovu žvaku umjesto mene. Šta znači ne? Svima trebaju samo pare. Uzmi. Hajde, a sada žvači to. Bravo. A sad se sklanjaj. Hajde, idi odavde. Da, devojke, tako treba rešavati probleme. A sad je vaš red da probate žvake. Dobro, ja ću biti sljedeća. Imam neobične žvake srebrne boje. Tako je dugačka. Vreme da probam. Svidelo mi se. Uzet ću sljedeću. Da, super. Sviđa mi se. Mogu je jesti non stop. A sad ću uzeti još jednu. I još.
I još poješću sve. O, a šta ako napravim veliki balon? Sad ću da probam. Wow, cool! Gledajte, sve okolo je postalo srebrno i sjajno. Kako vam se sviđa, devojke? Wow, Britney, baš ti lepo stoji. I ja bih htjela da imam takvo delo. Ajde, Mary, na tebe red da probaš. Okej, sad ću pogledati šta je kod mene. Imam zlatnu žvaku. Baš je velika. O, tako svetli. Mogu oslepeti od tog svetla. O, kakvo zlato. Sviđa mi se kako izgleda. Sad ću probati. To je baš slatko. Poješću još i još. Da, cool. To je najlepša žvaka koju sam ikad jela. Vreme je da napravim balon. Da, uspela sam. Wow, bio je baš veliki. Oho, sve okolo je u zlatnim šljokicama. Mary, šta je sa tobom? Mary, šta je s tobom? Sad imam zlatni osmeh, bukvalno. Kakav je to mali kolač? Ajoj, a videla sam i bolje torte. A šta će mi ovo zvono? Ne znam šta da radim sa tim. Devojke, da li i vi možda znate šta će mi ovo zvono? Nemam pojma. Ja sam dobila samo jedan kolač, čak i bez fila. U stvari znam gde da nabavim fil. Vanessa ima puno fila na svojoj torti. Hej, šta radiš? Prestani! Možda će stići da uzmem kolač sa filom dok se oni svađaju. Nisam uspela. Kolač je kod mene, ali sam se umazala. Nema veze. Bitno je da sam nabavila fil za kolač. Da, to je prelepo. Sviđa mi se. Šteta što je bilo tako malo. Okej, sad ću i ja probati svoju tortu. Dakle, uzet ću čašu. Tako će mi biti zgodnije da jedem tortu. Uradit ću ovako, gledajte. A sad je mogu jesti kašikom. Ovaj fil je baš ukusan. Sad mi je jasno zašto ga je Britney htjela toliko. Ti uvek imaš sreće. Pojela sam već čašu torte. Sada mogu probati lizalice. Ostalo, a neću jesti. Dakle, Mary, sada ti. Dobro, sad ću pokušati. Hajde već. Dobro. Baš me zanima šta će se desiti. Verovatno sam pozvala nekoga. Šta je to? Je li to za mene? Je li ova divna torta stvarno za mene? Ne mogu da verujem. Oho, nikad pre nisam vidjela takvu tortu. Nemoguće. Da, to je moja torta, moje. Samo moja. Cool, blago meni. Kako lepa kruna. Imam ideju. Sad ću ti je staviti na glavu. Hvala, Britney, što si stavila ovu krunu na mene. Sad se osjećam kao prava kraljica. Nema na čemu. Mislim da je fen loša ideja. Šta radiš? Kruna mi se istopila na glavi. Da, tako sam ih htjela. Ne, sva sam prljava. A gdje je kruna? Ne znam, istopila se. U svakom slučaju to je jako ukusno. Imam tortu. Divne. Oduševljena sam. Ješću tortu rukama, baš me briga. Kako odvratno jede. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću još. Prestani da radiš to. Pusti me. Sad ću da vidim šta je kod mene. Kore od pice. Super. Imala sam sreće. A šta je kod mene? Wow, to je slatka pizza. Cool. A kod mene? Da. Takva pizza je sigurno za mene. Cool.
Impresivno. Jadna, ti imaš samo kore. Pa šta, vrlo rado ću pojesti to. Jao, izgleda da je ovdje nečija kosa. Fuj. Nema veze, sad ću to oprati vodom. Da, tako je. Šta radiš? Prestani! Jao, izgleda da sam slučajno pokvasila Vanesu. Ne, izvini. Šta? Preterala sam? Ništa mi nije ostalo od pice. Pa dobro, znači poješću ću samo koru. Joj, jadna. Dobro, počet ću da jedem svoju picu. Napravljene od slatkih sastojaka. Da, tu su žele bombone i mančmelu. A testo je premazano nutelom. Možda ću i ja uspjeti da probam. Ne, ona mi sigurno neće dati. To je bolelo. Kako ukusno. Obožavam slatko. Divno. Ideja? Sad ću neprimetno prići i ukrasti picu. Da, tako je. Pizza je prelepa. Čekajte. Gdje je ostala pizza? Izgleda da sam shvatila. Ko je ovdje lopov? Hej, sve si pojela, kako si mogla? Pizza je bila jako ukusna. Ups. Kakvu picu ima Vanessa? Nevjerovatno. Neće joj dozvoliti da pojede i moju picu. Šta? Kako čudan ukus. Jao, na pici je pravi nakit. Presmešno. Gdje je moje zvono? Hoću da taj nakit bude na meni odmah. Čekam. Trenutak. Ovo ovdje. Da, tako će biti lakše. Šta? Šta to radiš? Daj mi ogledalo. To nije loše. Dobro, bravo. Uzmi svoje pare. Devojke, jel mi zavidite?